Rin izkrivljaš. Su utopli od 21, 20, 35. Evo ga, ovo za 50, nisu pa gdje ste tam. Da je kristo kod nete. Ja sam čekao se sutra pretežno oblačno i sunča vreme kiš prisko se gnom. Ou, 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 ne bide promene, sutra će biti sunča tople kiš snegu s temperaturu do 3 stepeni, aman, ej, ou, ou, ou. Sada će biti moronski sneg. Nešto petra od 24 do 28 stepeni. Pa ne se sedem dan. Vod, ja sam s tim izbog metru.